Godinama je propustili mali most u nekadašnjoj ulici 562, sada Lava Tolstoj je urušavan. I konačno je obnovljen na zahtev građana, ali i privrednika koji imaju svoje proizvodne pogone u tom delu Čačka. Neizmerno su zahvalni lokalnoj samoupravi što je izdvojila sredstva iz budžeta i omogućila im bezbedni i jednostavni prolaz tim delom naselja. Bio je baš uzan i nije moglo da se prođe. Baš je bio uzan i tu se poplave i šta znam, sad će biti bolje. Moći ćemo da prođemo normalnije. Nije moglo da se prođe jedna kola i to jedva. A i bio je oronuo, godinama je tu i nije ništa popravljano, ništa. Sad će moći da se lepo prođe i lep je most. Sad imamo i šleperski prilaz, imamo prilaz velikih kamiona, imamo prilaz firmama sa tri strane, što mnogo će rasteretiti saobraćaj meštanima. I deca će lakše tu prolaziti, imamo pešačku stazu, imamo mnogo se mogućnosti novih tu otvorilo izgradnjom tog mosta. Videli smo da naša reč se tu nešto vredi i da oni dođu brzo i pomognu nam i tako eto, hvala im još jednom. U obnovu ovog objekta iz budžeta grada izdvojeno je nešto manje od 8 miliona dinara. Veoma važan i značajan propust za građane ovog dela grada Čačka, posebno zato što ovde ima nekoliko ozbiljnih i velikih i važnih privrednika. Dve transportne firme, posebno bitno jeste da je nosivost ovog propusta do 40 tona. Dakle, i teški kamioni će moći da prolaze, naravno da je važno i za putnički i pešački saobraćaj. Prema rečima gradonačelnika za ovaj deo grada završava se projekat o atmosferskoj kanalizaciji, a plan je da se asfaltira deo ulice 563. Ono što nas očekuje takođe ovde u ovoj godini jeste da završimo projekat za atmosfersku vodu, atmosfersku kanalizaciju koja dolazi posle ovako velikih i obilnih padavina sa bulevara Tanaska Reća i ugrožava stanovnike ovog dela grada Čačka. Projektno-tehnička dokumentacija u završnoj fazi, očekujem do jeseni da završimo taj deo, ali jedan manji deo ulice 563 takođe negde oko 300 metara da asfaltiramo. Trudimo se da učinimo sve što je u našoj moći i iz našeg budžeta da ovako manje, a značajnije projekte završamo kvalitetno. Pre svega izvođač je naša domaća čačanska firma Tatović i kvalitetno i brzo, ali zaista na zadovoljstvo svih građana. Propust koji je obnovljen dug je 11,7 metara, širina kolovoza je 5 metara, a pešačke staze 1,25 metara. Radove je izvela čačanska firma Tatović.